Nedavno u ovom prostoru u Biblioteciju Staroj Pazovi predstavljen je roman vezan za nedovoljnu poznatu prošlost naše kraja, istorijski avanturistički roman Graničar. Autor Ogden Krnjaja danas je sa nama. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kako ste došli na ideju da pišete ovaj roman i na ovu temu? Pa ideju da napišem roman i uopšte da se bavim ovom temom, sam, na tu ideju sam došao istražujući porodičnu istoriju i istoriju mog rodnog kraja, Srema. Naime, znao sam da su moji preci Krnjaje živeli u Starim Banovcima i da su tamo bili graničari, graničari Petrovaradinske regimente. Ja sam istražujući o tom periodu našao podatak da su graničari Petrovaradinske regimente učestvovali u Napoleonskim ratovima i da su se proslavili tokom rata pete i treće koalicije. Pronašao sam jedan, poda u stvari, dva podatka koji su onako bili presudni da počnem da se bavim ovom temom. Uh, jedan je taj da su tokom uh, bitke kod Ekmula 1809. godine uh, sremci i graničari periodanske regimente uh, branili jedan kameni most. Uh, Napoleon je naredio svojim trupama, lično Napoleon je nadgledao taj napad. Napoleonova imperialna garda i njegovi nemački saveznici su taj most zauzeli. Uh, Napoleon je nakon toga naredio da se preživeli sremci postroje pored kamenog mosta i on je izvršio smotru u, u časti hrabrih ratnika. I onda taj fascinantan podatak da sam pročitao, to je bio taj prelomni trenutak, jer sama, s, samo saznanje da je neki predak moj ili svih ljudi ovde koji žive stajao u stroju, a na 20 metara projahao Napoleon Bonaparta, mi je bila fascinantna i dovoljna da se još više ovaj, zainteresujem za ovu temu i da krenem da pišem o tom. Da, i nema mnogo literature, u stvari vrlo malo ima i napisano na tu temu. Nažalost da. Bavio se Miloš Crnjanski u svojim seobama o životu ovde Srba graničara, međutim u, u, to, u toj nekoj formi romana ili pripovedaka, nažalost, niko se skoro time nije bavio. Ja sam nalazio i na probleme kada sam skupljao istorijsku građu za za ovaj roman i za opšte za priče, jer vrlo malo u našoj literaturi postoji podataka, informacija o životu graničara na ovim prostorima, uopšte u životu Srba u tada Havzburškoj monarhiji. Tako da sam dosta koristio, recimo konkretno iz ove Napoleonske ratovi za sve, koristio sam dosta stranu literaturu, englesku, rusku i tako dalje. Dobro i konkretno neke istorijske izvore domaće? Istorijske izvore domaće. pa pre svega sl akademika Slavka Gavrilovića, koji je najviše se bavio istorijom uh, Srba u Sremu u to vreme, uh, Dušana Popovića. Uh, i koristio sam mnoge letopise Matice Srpske iz Novog Sada. Sreća pa su oni okačeni na internet, tako da su dostupni danas svima. Ja sam pregledao od početka, od 1952. godine do danas sve te letopise, skupljajući istorijsku građu za, za moj roman. Dobro, istoričari su se svakako bavili tim periodom istorijskih podataka ima, nego prosto nekako nije bilo popularno, tako da kažemo, u literaturi i u javnosti. Ne, nema romana na tu temu, mnogo nema priča, pogotovo nema nekih video, nema filmova i toga. Za sada nije bilo, a čini se da vaš roman možda može da bude postark i za tako nešto. <laughs> pa, iskreno se nadam. Da, nažalost, nije da ta, ta priča o graničarima koja je zaista... A, interesantna jer taj to je taj kraj 18. početeka 19. veka je kao jedan je, veoma buran istorijski period. A, tu su prvi, drugi srpski ustanak, Napoleonski ratovi i poslednji austrijsko-turski rat i tako dalje, gde su graničari sa ovih prostora Srema aktivno učestvovali. A, na meni je to jako bilo žao. Ja sam inače veliki ljubitelj istorije, istorijsko-turističkih romana od malih nogu. I onda čitajući moderne istorijske romane i naših domaćih pisaca i stranih, pošto taj žanar postaje sve popularniji da, danas među dačno, mlađom da. publikom i da. to, mi je, to mi je onako bio podstrek neki da i sam krenem da pišem o tome, e, onda sam došao na ideju da ja stvorim jedan fiktivni lik jednog banovačkog graničara koji učestvuje u važnim istorijskim događajima i susreće važne istorijske ličnosti a istovremeno da uz jednu dinamičnu priču s jednim špijunsko-trilerskim zapletom predstavim u stvari kako izgledao taj svet graničara, odnosno naših predaka na ovom podneblju. Tu ste malo konsultovali i hroničare. Da. Imali ste s jedne strane istorijske izvore, a s druge strane i ljudi koji su beližili to, način života. Da. Da, imao sam veliku pomoć profesora Milorada Babića iz Stari Banovaca. Koristio sam njegovu literaturu, on se najviše i bavio istorijom Stari Banovaca u tom, u tom periodu. Čitao sam knjige, recimo, pošto se radnja dešava ovde kod nas u Podunavlju, na prostoru Staropazovačke opštine, a delom se dešava u Zemonu. Čitao sam knjige Branka Najholda, koji je bio najveći hroničar Zemona u, u tom periodu. Kažem, ideja mi je bila da uopšte ljudima približim taj deo naše istorije, o kojem se malo ko, nažalost, bavio. I uopšte da predstavim taj svet graničara, kako su oni živeli, kako izgleda njihov svakodnevni život, koje su im bile obaveze ovde na, na granici u tom nekom veoma burnom istorijskom periodu. Vaš glavni junak, rekli ste, je fiktivna ličnost, da. pod vaše mašte, ali bi mogao da bude tipični graničar. Da, uh, on se zove Milan Felbaba, to je graničaj Stari Banovaca. Ja sam Inače, kada sam prikupljao građu za roman i koristeći i hronike profesora Babića i drugu literaturu, dosta sam insistirao na autentičnosti i svi likovi koji se spominju u tom romanu, od banovačkih graničara, stare pazove i okoline, su pripadaju porodicama koje su zaista živele u to doba, u, starim, u staroj pazovi i u starim banovcima, pa i ovaj moj graničar. Dakle, to prezime zaista tada postojalo. Uh, on je graničar koji je borac petoradinske regimente, oštro strelac. Uh, vraća se iz rata koju su Austrijanci da vodili protiv Francuza. Opterećen je rat, teškim ratnim traumama. Uh, da se modno izazim, pot, pati od postraumatskog sindroma. Nije onaj klasičan junak, ovaj, nego je čovek od krvi i mesa. Anti-junak, da se tako izrazim. Uh, zatiče prazan dom i poč, da bi zaradio za život, počinje da radi za bogatog mitrovačkog trgovca Dimitrija Puljevića, koji jeste istorijska ličnost. I tokom te svoje službe saznaje za lanac tajno krimčarenja baruta i oružja koji su, tada su ovaj, ljudi južno od Save i Dunava. Dobro, na Dobro, to se otkriva tek negde blizu polovine romana da se o tome radi, da. dotle se priprema teren. Pa počinje, počinje da. ja u prvoj glavi kažem da on radi za Puljevića i da, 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 da. učestvuje u toj u tom krimučaranju da. baruta. A priča počinje sa ubistvom trgovca da. u starim Banovcima, koje se zaista dogodila. Dobro, ali ja sam malo sumnjam da ni on baš nije znao sigurno o čemu se radi dok nije došao do Zemuna. Mislim nije bio u potpunosti upućen, znao da, da, je da, za početak, da, da, da. ali kažem tako priča. Ima strogo to držanje da se ni upu, ne upušta ovaj, u ono što mu nije naređeno. otprilike, takav da, je stav. Da, da. Ima tu vojničku čas, da, čast, nije želeo da, da, da. da, se previše interesuje oko tog posla. Da. I to što ste rekli, oštro strelac, um, uvodi nas u, u, temu, recimo, arhajičnog jezika koji je prisutan i stavili ste rečnik na kraju, što je isto hmm. interesantno za ljudi koji ne znaju. Stvarno ima mnogo izraza koji ne, nisu danas upotrebi, odgovaraju tom vremenu a ovo je zanimljivo, to znači da on, to je i vidljivo, naravno, iz romana, već negde pri početku, da ima oštro oko, da je odličan strelac i što bi danas rekli, sneperista. <laughs> da. A, da, ovo što ste rekli za rečnik, to je tačno. Ja sam dosta insistirao na, na tim starim, autentičnim izrazima, pogotovo u dijalozima glavnih junaka, dosta je bilo turskih reči, germanizam, i onda sam na kraju stavio pojmovnik rečnik da bi ljudi mogli da protumače šta znači određena ta neka stara reč. Ovo konkretno za oštrostrelca, što ste rekli, da, oštro su ili šiceri, kako su ih Nemci nazivali, su bili preteča današnjih snajperista. Um, oni su bili kao izviđačko-diverzanske neke jedinice tadašnjih graničarskih regimenti i moj glavni junak je uh, pripadnik te te formacije. Dobro, biće interesantno i za one koji interesuje oružje, recimo za muški deo publike, pošto se nešto primećuje da više žene čitaju. Da. Sad ne znam koliko je to baš ono statistički tačno, ali recimo to na oružanje i tu ste se isto upustili detalje kako se on sprema i šta se opaše i kad on kaže recimo u nekoj granici kako je na oružanje, pitaju ga ne znam šta ima od oružanja, on kaže uobičajeno, tu uobičajeno je Arsenal, mislim, Da, Da, pa graničari su bili dobro da, naužani, da, s obzirom da su bili na direktnoj tada granici sa Turskom i morali da. su biti u pripravnosti non-stop. A što se tiče Felvabinog naužanja koje ste spomenuli, da, uh, austrijski tada oštrostrelci graničari su imali jedno unikatno oružje, uh, ta njihova dvocevka, uh, dvocevna musketa, kratke cevi od kojih je donja cev bila glatka, ona je služila za blisku borbu, kao standardna pešadijska musketa, a gornja je bila olučena i ona je služila za deistovanje na daljinu. Imala je no, daleko veći domet nego tada standardne pešadijske muskete i onda su zato oštrostrelci imali tu namenu snajperista, da mogu sa veće udaljenosti da gađaju neprijateljske oficire, podoficire i da nekako smekšaju tu krutu pešadijsku liniju koja bi dolazila o njihovim saborcima u sused. Dobro, vidi se da ste se udubili da. u tom materiju. Osim, osim što ste pomenuli o Trigovce kao istorijske ličnosti, koga još pomenjete o romanu? Recimo Petra Ička. Petar Ičko je jedan od glavnih junaka i istorijska je ličnost koji je živao tada u Zemunu i bio jedan od glavnih ljudi za pripremu prvog srpskog ustanka i još za taj lanac krimčarenja oružja i baruta koji su ljudi nabavljali ovde tada u Austriji. Uh, recimo, još jedan od istorijskih junaka je Laza Dobrić, poznati kao Laza Harambaša, ovde iz Novi Karlovaca i Sasa, koji jeste ovaj, istorijska ličnost, on je bio tada jedan od najvećih hajdučkih Harambaša uh, u to vreme. Uh, zna se da su njegove četi bili Stanoj Glavaš i Hajduk Veljko Petrović. Uh, kažem, Dimitrije Puljević kao mitraočki trgovac, tu su uh, zemunski trgovci uh, Dimitrije Marković, Miloš Orošević i svi oni drugi. Pod utiskom vašeg romana ja sam vratila pažnju, ne dao sam prolazila kroz sase i videla taj spomenik koji je dudoš isto novijeg datuma. Nije on to bio ranije, pre nešto, možda pre jedno pet, četiri, pet godine je podignut. I šta možete reći još o njemu, pošto sad svakako će izlazati veće interesovanje zbog spomenika i zbog vaše knjige. Mislim, da, sad, pa... Laza Harambaša, da li neka identifikacija sasa, mislim, ili... Pa Kako? da, znam da on ovde ima tu lokalnu neku, uh, reol nekog Robina Hooda lokalnog. Ja sam se držao da. ja sam se držao istorijskih podataka. A, njegova ta a, hajdučka družina je u proleće 1103. godine tako počinje zaplet mog romana i priče, počinila niz ubistava i niz razbojničkih napada na trgovce bogate ovde u Podunavlju. A konkre... i to je sve potkon istorijskim činjenicama, dakle to nisam ništa izmišljao konkretno ubistvo trgovca Spasojevića u Starim Banovcima se zaista desilo 26. aprila 1103. godine dokumentovano je. Potom ubistvo Koste Markovića trgovca i tako dalje. Tako da nisam što se tiče tih aktivnosti njegove bande, tu nisam ja ništa dodavao ili oduzimao, prosto držao sam se onih istorijskih činjenica i ono što njegova banda zaista uradila. Uh, oni su bežali ispred austrijskih potara na tursku stranu, bili su u Beogradu, koji je tada vladao kuću Kalija i Dahije. I onda su neki naši istoričari, to je pretpostavka, čvrstih istorijskih dokaza nema, ali su recimo i Dušan Popović i Slavko Gavrilović pretpostavljali da su Laza Harambaša i njegova hajdučka družina, kao i svi drugi hajduci u to doba, imali podršku kuću Kalije iz Beograda i da su da je to bilo uslovljeno podelom plena. Dakle, kad god bi ovde napravili neki problem i kad god bi bila potera, oni bi prelazili na tursku stranu, tamo zimovali i u proleće se vraćali nazad. Tako da su istoričari posumljali na tu povezanost a, napada te njegove hajdučke družine na trgovce bogate ovde a, u ovim krajima Austrije. A, ja sam to eto, uzeo malo mašti na volju, pa sam to dodatno još onako obradio, da su svi ti napadi njegove družine ovde, duž, Srema, duž Save i Dunava u Sremu, bili povezani sa tim nekim dahijskim interesima. I da su u stvari napadani trgovci koji su bili zaduženi za preprodaju baruta, olova, da su napadane lađe na Dunavu koje su nosile skriveno, skriveno oružje. Tako da kažem, eto, to je sve zasnovano na tim nekim istorijskim pretpostavkama, a ja sam ih eto, dao sebi za slobodu pa sam ih pretočio u tu priču. Koliko vam je trebalo da skupite građu, recimo, za ovaj roman i koliko ste dugo radili na ovom romanu? Uh, pa radio sam, boga mi, uh, dve do tri godine sam skupljao. jel' uvek, uvek mi je bilo najteže onako da krenem da, da pišem, da, da im početni moment. Uh, skupljao, do, dosta sam se, temeljno sam se ja pripremao za, za, za ovu priču i za ovaj roman. Kažem, čitao sam istorijsku građu i letopise i hroniku i e, naravno internet sam koristio. A želeo sam da to deluje što autentičnije taj svet graničara, pun nekih recimo lokalnih priča, o alasima, o najez skakavaca, o, o tada zarazama koje su stizale iz otomanskog carstva, pa je bila vrlo stroga granica tu na Kordunu, životu graničara, njihovom svakodnevnom vežbanju, pošto oni bili profesionalni vojnici, kako je to sve izgledalo. Želeo sam da što autentičnije predstavim taj život. O hrani, o odevanju, o, da. o njihovim kućama, kako iz svakog da. što izgledao svakodnevni život. Kažem, meni je to i bila namera u samom početku, jer sam želeo da eto kroz jednu dinamičnu priču gde i postoji jedan špijunski zaplet, u stvari približim čitaocima, naravno mlađoj publici, taj deo naše zaboravljene istorije, nažalost naših zaboravljenih graničara i uopšte kako je taj svet izgledao. Što znači da običaj koji ste opisali, načini ishrane, nošnja, je autentično. Znači oni da. ko čita roman može da veruje, u smislu da je to tako kako ste opisali. Jeste. Samo jedan deo zapleta nije. <laughs> pa nije. Ja kažem da je recimo čak i ta priča oko da. krijumčarenja oružja. I ona je istinita. I zaista je recimo Jasne, Dimitrije da. Puljević i Zemunski trgovci su slali pomoć ljudima koji su još te 1803. godine pripremali ustanak. I Petar Ičko je zaista radio to što radi radio Zemuna, slava je pomoć, organizovao je tu bunu protiv Dahija. Laza Harambaša sa svom družnom stvarno vršio ta ubisla i napade na trgovce i na bogate ljude. Ja sam u, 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 sve, u sve to samo ubacio lik jednog fiktivnog graničara koji je nekako povezao sve to i koji je nekako otkrio tu, taj ceo lanac ovaj, trgovine tog oružja. I ovo ovaj, je, eto, tako, tako i počinje priča i na kraju se onako vrlo dinamično završava u zemlji. Dobro, pošto je ova emisija zamišljena kao malo više priča o vama, a manje o vašem delu, kako vam ide to pisanje? Mislim, kažete, najteže je početi, to vrlovatno svi pisci kažu, najteže je ispred belog papira, pa čak i novinari. Da li imate neko doba dana ili ne znam šta, neko atmosferu u kojoj vam treba da biste počeli da pišete i koliko ste produktivni u tom smislu, koliko dugo možete da pišete u jednom dahu? To je... Pa sve zavisuje od inspiracije i momenta. Kažem, najteže mi, je, najteže mi je taj trenutak kad treba da sednem i da počnem da pišem, da probijem tu nekom barijeru, tih prvih par rečenica da, da stavim na papir. A posle toga kad, kad krene, onda je mnogo lakše. Onda mogu u, tom, u jednom cugu dosta po nekoliko stranici da, da napišem. Pišete danju, pišete noću. Pa zavisi kako kad imam inspiraciju. I naravno slobodnog vremena, ovaj da. pošto ja se, osim pisanja, ovaj radim potpuno nešto drugo. Tako da ovaj eto ja se pisanjem bavim iz hobija. Ja i za sebe kažem da nisam ovaj ja nisam pisac. Mislim, još Ili niste još? Pa ne, neto, ne to, ne bih, Do, to bih ostavio čitavacima i kritičarima Dobre. da kažu, ja sebe ne smatram tako. Mislim da, da neko objavi jednu knjigu i nekoliko priča potrebno je da se objavi još mnogo štošta da bi neko bio pisac, da se izrazim terminom moje struke i kvantitativno i kvalitativno. Uh -huh. Tako da, ovaj, eto, ja sam autor za sada jednog romana, nekoliko priča i pripovedaka koje su objavljene i nadam se da ću, eto, tako uspešno i nastaviti. Da li su i priče i pripovedke koje ste pomenuli, koje su objavljene, da li su i one, imaju tu neku istorijsku osnovu ili se, kakve su teme tih priča i pripovedaka? Da, istorijska je. Takođe, ja, pošto ja to Iz istog prođu... doba ili... Ra, pa, pripovedke malo iz različitih nekih perioda. Ja sam autor nekoliko priča i pripovedaka koje su nagrađene na konkursima i koje su proglašene među najboljima, pa objavljene u zbirkama ili nekim zbornicima. One obuhvataju uh, isto neke burne događaje vezane za istoriju našeg rodnog kraja, ovde Srema, I neke, neke ličnosti, Sad, da li su one istorijske, da li su u pitanju možda neki, ma, kao i moj felbaba u ovom romanu, neki obični mali ljudi Koji su dali nekim delima svojim postupcima, z, z, su eto uh, Našli svoje mesto u istoriji i učestvovali u nekom važnom istorijskom događaju. Od recimo drugog svetskog rata, uh, Ta moj, jedna moja priča koja je nagrađena trube Jerihova nad Dunavom, eh, prati sudbinu eh, jednog ovde našeg sugrađene starih banovaca Todora Skerletovića i sudbinu monitora Drava eh, i njenog hrabrog eh, kapetana Berića koji su pružali otpor eh, da, da. nacistima 1941. Eh, jednu sam pripo... priču koja je sada nagrađena i od, odabrana među najbolje priče eh, konkursu Rotary kluba u Nišu i sam posvetio mom čukundedi koji je sa srpskom vojskom prešao Albaniju 1115. godine kao, kao zarobljenik Stevan Krnjaja. Dobro, nositite ga u prezimenu. Da. O Beriću, oficiru Beriću, tek nedavno smo saznali da. po nešto kada mu odata pošta da Just. u Belegišu. I, da, pa on je podigac, sakranjen spomenak, u Belegišu. Sakranjen tamo, da, da. Da. On je bio kapetan monitora Drava, koji je pružao herojski otpor u aprilu 1941. Ja sam i nazvao trube Jerihona na Dunavom jer su trube Jerihona su bile sirene koje su bile zakačene na, na bombardere štuke nemačke avijacije. I onda su oni njegova hrabra posada, eto, barem za trenutak su te trube utišali svojom herojskom borbom. Kažem, moje priče i pripovetke su kao i moj roman, vezane za istoriju Srema, za istoriju ovog kraja i eto, prate, prate sudbinu i istorijskih lju, i ličnosti i nekih malih. Ljude. Dobro, toliko su i obrazovne i informativne. I ovaj, imate nameru, a to je primetljeno i književno večer i redano održano mm -hmm. ovde u biblioteci, da je roman tako i napisan da može da bude i nastavka. I da. vi ste rekli da i pripremate nastavka. Da, pripremam, radim uveliko na, na nastavku na drugom delu ovog, ovog romana. Ja sam i zamislio kao jedan serijal romana i priča, doživlja ovog glavnog junaka Milana Felbaba jer sam zaista želao da ga provedem kroz taj jedan buran istorijski period, početka 19. veka i da opšte predstavim on, dosta toga što je ostalo nepoznato i nedorečeno iz, iz naše istorije. Tako da se nadam da eto, ova, ova knjiga, ovaj roman bi trebalo da bude tek prva, prva u serijalu. Uh, ja kažem, tu su to bili, kao što sam spomenuo, Napoleonski ratovi, prvi, drugi srpski ustanak i sve ono što je mene uh, zainteresovalo, što sam više istraživao i tu porodičnu istoriju i uopšte istoriju uh, ovog kraja, uh, to sam više ne ilazio podataka o tome koji su mi postali sve zanimljiviji, sve fascinantniji i koji su prosto se sami od sebe nametali kao tema da o tome pišem. Dobro, kako su vaše ambicije u tom smislu, pošto ste rekli da ne možete sebe još nazvati piscem, knježarnikom, da. Ona, da li biste želili da jednog dana možete, recimo, da pa, bila kažete? Bila da bi, mi, za da, bila knježarnik. bi mi želja, mislim, ja, ne bih, ja nikada samog sebe ne bih nazvao, ali eto, to ostavljam to kritičarima i publici da jednoga dana posle, kažem, napisanih, do, do, dosta napisanih dela i romana i priča, O, ako uspem to da uradim, naravno, da me neko zaista može tako nazvati. Pomenuli ste da ste skroz nešto drugo po profesiji. Da. I to je isto interesantna kombinacija. Možda vas da se paznočani sećaju, vi ste mali čovek, 90. godište, sa nekih od 7, 8, 9, 10, 11 godina ste osvajali prva mesta na republičkom takmičenju u recitovanju. Da. Toga su se setili neke moje koleginici i tako dalje. I ovaj, bili ste, zainteresovani za istoriju, bili ste u amatorskom dramskom pozorištu Mirka Ćireta-Talovića da. i to je vjerojatno uticalo i na vaše recitovanje, on vam je bio i meditor, da, tako on ste bio pomenuli, mentor, da. da. I ovaj, sad, kako to, interesovanje za istoriju je bilo od malena, čini mi se, ali tako da. nije od juče. A opredeli ste se, studirate biohemiju i radite jedan skroz drugačiji posao, ozbiljan posao, isto odgovoran i tako dalje, u jednoj farmaceutskoj kući poznatoj kako to ovaj mirite mislim i usklađujete i jedno i drugo je ozbiljna stvar i pisati roman je ozbiljna stvar i posao koji radite je puno radno vreme, mislim da, tako. Da. Da. Pa eto ja sam otišao na potpuno drugu stranu. Završio sam biohemiju na hemijskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, tu sam uh, i master završio. Uh, danas radim u farmaceutskoj kompaniji Alkaloid kao analitičar u kontroli kvaliteta. Uh, nema mnogo veze sa istorijom i sa recitovanjem, Nikak ja, nema, nema ne, ne. <laughs> nikakve veze, da. Ovo, ovaj, meni je istorija, kao što sam i rekao, ostala je neka ljubav od malena, naročito istorija mog rodnog kraja. A bo, uvek sam bio ljubitelj istorijsko-notorističkih romana, prosto to, to štivo sam čitao. I onda kada sam i odlučio da nešto napišem, nije moglo biti ništa, ništa drugačije a eto iz hobija se kažem kada nađem vremena i kada mogu da eto nešto napišem da a, a, sve ono što saznam a, tokom tog istraživanja i čitanja ovih isto, istorijskih knjiga hronika i tako dalje mogu da pretočim na a, na papir a bavim se nečim sasvim drugim I mislite da ćete to uporedo raditi? Mislim, da li biste želeli da to uporedo pa, tako nastavite ili eventualno me. da pređete, ne znam, sasvim u književnost? Pa ne bih stvarno prelazio sasvim u književnost, ili to je vrlo neizvesno. Ovaj, ja, kažem, eto, i volim svoj posao i radim ga i sve ovo je došlo prosto kao neka, eto, hobi i neka ljubav od malena. Dobro, hvala na ovom razgovoru i čitaćemo i dalje vaše romane. Hvala vama ponovno.